Da ne vidimo prijevor. Pa ne, ajde, kubi ga vi. Dobro, daj makne kubi. Recite, zašto vi mrzite Zdravka Mamića? Pričajte sada, zašto vi mrzite Zdravka Mamića? Evo, recite, zašto vi mrzite Zdravka Mamića? Ajde, recite jedan razlog zašto vi mrzite Zdravka Mamića. Ne ga volim. Ajde, evo te, zašto? Ne ga volim. Svi smo zamastirali. Ajde. Svi smo zamastirali. A niko se ne vidi, evo. Da, veze, ajde sam vi recite, zašto vi mrzite Zdravka Mamića? Zato što je peder. Zašto? Zato što je pederčina. Zašto? Zato što je cigan. Recite, gospodine. Zato što je džiber. Zašto? Zato što je džiber. Džibera. Džiber. Zašto? Ja ga ne mrzim. Ajde, Oni to slučajno, zašto? Ja sam zapao tu slučajno. Aj, recite nama, gospodine, ko ste vi, recite mi nama. Zašto vi mrzite Zdravka Mamića? Veoma ne volim Zdravka Mamića. Zašto vi, gospodine, ne volite Zdravka Mamića? A eto, nije mi drago ovako. Zašto vam nije drag? Možete li vi nama to pojasniti za televiziju? Prodo Dinamo, zašto mi nije drago? Tako je, reci ti nama još to jedan. A zašto niko ne voli dalje Zdravka Mamića? Još jedan put svi jedan glas recite, da svi to znaju i znaju. Evo. Napad novinara. Gledajte.